da će se on pomiriti sa bivšom ženom samo zato što ti planiraš pomirenje sa bivšim dečkom. Ti se skidaš gola pred njim u garderoberu. Pred kim? Pred Filipom. Aha. Molim. Pa nemoš šta da moliš, postoji li ti pitanje koga moliš? Odgovaraj. Ne da se šta? Ne, gori deo mislim. Ne, pa Milane, ja kad uđem u garderober i presločim se, stanem ovako, uvučem se u onaj moj deo i tako skidam i oblačim garderobu. Da, pa ja se tako oblačim. Ne, niti ja gledam da li je on iza mene, niti bilo što, niti me interesuje. Ne, skidam se gola da ja dođem ovako na sred garderobera, pa se skinem gola i kažem, uhu, gledajte me. Ako se aludira, to se aludira na Filipa, to za bivšeg dečka. Pa ne znam kojeg izaberi. Pa ne znam na koga mogu da misli drugog. Osmavči, šta, osmavči, par dana bio. Evo, ja ću da budem bezobrazan, ne bezobrazan. Možda na tog momka što je ušao unutra u reality i kada je rekla da je završila taj neki odnos, možda taj momak s polja. Ne znam. Ne planiram da se mirim ni sa kim i ne nabijam to Dejanu uopšte zbog toga. A šta misliš da nije možda dečko na polju? Da na to ne misle? Pa verovatno, da, pretpostavljam da misle na tog dečka o kome se pričalo ovde kada sam ja ušla. Može biti i to. I o tim nekim stvarima. Ma to su totalne budalaštine i gluposti. Niti bi se ja mirila sa tom osobom, niti bilo šta. Pa kako ti verujem, možda da je on ovde, možda bi ti gledala non stop, možda bi nosila naočare, ja bi primetio pogled. Jel me razumeš, ja mogu sad... Ja ne znam kako da objasnim. Ja uporno nju štedim svih komentarisanja. A uporno mi ona stavlja teret na leđa posle svega. Ja kažem, umjesto da uživamo, imamo sve. Jedini problem koji smo imali je ta tvoja kosa. Hvala velikoj šefici što nam je omogućila da ja nemam problema da on ima sređenu kosu. Eto, ja ne znam šta je nezadovoljstvo, neraspoloženje. Ja sam hiperaktivan, hipernasmejan, hiper... A ko je došao da si neraspoložen, ti ili ja? Ti. Ja. Zato što je rekla da sam ja, kad smo otišli u WC, ja otišao posle na cigaru, nisam je sačekao da izađe iz WC-a. Mila, ne mogu da ti kažem nešto, evo ovako, zabole me ovo više. Ja ovde da ispadam, debil neću. Da, njegovo ponašanje je bilo drugačije prema meni kada smo otišli u Amidži show. Ja smatram da... Kao da te ponižavao? Pa ne znam stvarno kako da ti objasnim, ali drugačije se ponašao nekako. Prosto žensko sam, poznajem ga, osetila sam, nije mi bilo to. On kaže, ne mogu ja u Amidži show tebi da ljubim, da ti priču, da te volim. Ja to ni ne tražim, ja znam gde smo mi. Ni Amidži show, crkva, ni džamije. Naravno. Ja ni ne smatram da treba takve stvari da radimo tamo, ali, na primjer, neke čudne stvari. Ja odem do veća, on mene ne sačeka da se vratimo zajedno iz WC-a, razumeš? On je otišao na cigaru, on zuvi nešto, gleda levo, desno, vamo, tamo. On mene ne vidi, razumeš, dok ja njemu ne priđem. Ja idem tamo, izlazim ovako i tražim ga mao, mao i onda ga vidim, razumeš me? A ovdje je, na primjer, sa mnom i sačeka me da izađem iz WC-a i ode sa mnom na cigaru i izađe sa mnom, mislim. To su neke stvari gde ja osetim da on, kako se zove... Tiše! Eto, možda sam posumnjala... Nisam ništa u stvari posumnjala. Oj, ja kao ostavlja prozor. Dobro, sad si vešto prebacila sa sebe. Kaže, da li stalno Dejanu nabacuješ da će se on pomiriti sa bivšom ženom samo zato što ti planiraš pomirenje sa bivšim dečkom? Dobro. Evo, neka bude tako, ali zaista nije. Evo, odgovaram tom gledalcu. Ne planiram da se mirim sa bivšim dečkom, niti bilo šta. Pa zato što mi je smešno. Ne planiram da se mirim sa bilo tim. Možda daš njemu neke znakove, čim si se nasmjela kad si spomenula bivši dečko, onako gleda, možda je bio neki znak. Ubedite me da nije. Da hoćeš tako da tumačiš. Da, evo, ubedite me da nije bilo. Razumeš, neću da se mirim. Kao, kontra od toga. Aj, ubedite me. Okej. Aj jebi ga, ako ćete da se vrti priča ili ne znam šta, odgovaraj, sad ću ja s tobom da igram ovako, kao što ti meni nabacuješ budalaštine, da vidimo malo kako ćeš se ti nositi s komentarima. Sve je lepo. Kako ti možeš kada se bira između ovde, da se bira ko će ti bude brat, baš su ostali Marko Osmokčić i Mensur. Molim! Kako? Ajde to nek mi neko, prokomentariši mi to. Kako baš Mensur i Marko? Brat, sestri. A ne, ajde, evo priča o realitiju. Evo, iskreno i otvoreno, ajde! To su budalaštine što on sad priča. Budalaštine, vama je sve budalaštine, a meni na leđa druže bajonet. U suštini vidiš, on sve ovo misli, sve ovo vreme, samo što neće da iznese. Čim ja ne dobijem to neko tako negativno pitanje, pa onda on kaže šta zaista misli. A inače mi to nije ni spominjao, niti bilo šta. Tako da, evo, odgovaram tom gledalcu, ne planiram da se birim sa bivšim dečkom i ne nabacujem da će se on pomiriti sa Dalilom zbog toga da bi ja imala opravdanje za sebe, nego prosto... Da bi pokvarila odnos na šta? Da, eto, zato. Eto, neka bude zato. Sve u svemu, ne interesujem šta ću vam više pričitati. Evo, sledeće pitanje za Dejana. Kaže ovako,
Smeješ se kada se...